Vredne i umešne vlasotinačke domaćice su za jubilarnu 10. pihtijadu pored reke Vlasine izložile 35 činija sa pihtijama, verujući da su baš njihove najbolje. Iako tvrde da u kuvanju pihtija nema velike tajne, ipak priznaju da mlade domaćice ne umeju da pripreme to jelo. Nema tajna nikakva, kuvaju se. Pa ne znam, možda drugojačije hranimo stoku ovde, ne znam. Vazduh čist, dobri ljudi. Pa svakako starije gospođe bolje pripremaju pihtije, imaju veće iskustvo. Zbog rodne ravnopravnosti i vlasotinački domaćini su rešili da se takmiče. Pa čujte, za moj pojam, kako sam ih spremao onako čisto, onako domaćinski, bolje su moje pihtije nego što su žene spremile. Sve činije sa pihtijama morale su da prođu kvalifikacije. Prvi uslov da bi se pihtije kvalifikovale jeste da kada ih okrenete ostanu u činiji. Evo, ove jesu i ove jesu. Ove nisu prošle kvalifikacije. Stručnom žiriju koji je znao šta radi, trebalo je sat vremena da degustira sve pihtije. Jeste se vi dobro spremili, žiri? Nešto mi ne delujete ubedljivo. A slušaj, ja sam amater čovek, ja sam malo stariji, znam dosta toga o pihtijama, ali nisam majstor, ja to ne pravim. U žestokoj konkurenciji među vlasotinačkim domaćicama prvo mesto je osvojila Verica Cvetković. Stavila sam jednu butkicu, 3 noge i jednu kost juneću. I so. Svinjske. Koliko dugo ste tako kuvali? Kuvala sam jedan dan od 4 popodne uveče do 12, drugi dan od 9 do 7. Nakon degustiranja pihtija plivalo se i za časni krst. Iz reke Vlasine, čija je temperatura vode bila -2 stepena, prvi je krst izvadio 10-godišnji Kristijan Pešić.